Kako pobediti ovaj život, jednolični, svakidašnji, pokazali su nam i sinoć Despotovčani. Nadam se da će ovaj festival u srcu naše Resave doprineti razvoju i afirmaciji našeg kraja. Posebno mi je drago što je početak festivala baš danas, 1. avgusta, na dan Svetog Stefana Lazarevića. Kao što je i on nekada razvijajući kulturu i pismenost radio na vaskrsnuću srpske države, verujući da možemo opstati samo snagom duhovnog preobražaja, tako i mi danas, radeći na očuvanju kulture i tradicije, verujemo da gradimo pouzdane kule i bedeme za odbranu našeg identiteta. Ovaj festival se održava po prvi put i verujem da će trajati dugo i razvijati se u prepoznatljiv kulturni događaj koji će širom Srbije, a i van naše zemlje, preneti najpozitivniju sliku naše opštine. A ako vam kažemo da na prostoru zvanom Fazanerija je sinoć bilo stotine ljudi, to već govori nešto. Bora Dugić, domaći muzičari poput Ace Resavca i muzički korifeji Perua i Venezuele dali su ovom prvom danu avgusta posebnu aromu. Svira maestro sa Lepenice svima je znano, a evo ovom prilikom dela njegovih razmišljenja. Srbija je zemlja koja je u svim ovim godinama krize pogubila mnoge lepe manifestacije, zaboravila da kultura nije samo zabava i da svaka zabava ne može biti kultura, mada se može preklapati, dopunjavati i tako dalje, ali hoću da kažem da za ovo vreme stečeni vašarski sindrom na jedan određeni način ugrožava onu pravu kulturu. Ramza sliku ovog nesvekidašnjih događaja dobit ćete uskoro, naravno na programu naše televizije.